Ovo su samo neki mali, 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 mali početni koraci. Otkad praktikuješ ovo? 15 godina. Ja sam već učitelj, ja druge ljude sada učim svim tim stvarima. Ti znaš da ja kad nešto vidim, primjer, ja sve u vezi svih vidim. I ja bukvalno to vidim i sad, znaš, čovjek kad primeti nešto ružno, on samim tim što je to primetio, on menja fiziologiju svog bića, menja mu se hemiju u organizmu. Znači ti kad pogledaš nešto lepo, menja ti se hemiju u organizmu u skladu s tim lepim. Kad tiš nešto ružno, menja ti se u skladu s tim ružnim. I sad zamisli, ja sve što vidim ružno, ja brzo promenim fokus. I sad oni mene traže da ja o tome pričam, a ja o tome neću im da mislim. Ti kapiraš to? Da. Meni je top. Ja sedim u totalnu zemlju. Možemo da uradimo malo neke pranajame. Ako hoćeš, mada više bih volila da sam istuširana, moram da radim te vežbe kad sam okupana, ali sad nemam za to baš utra. Nemam šta, sad dođeš u da. Ili ako ne budem mogla kasnije da zaspim, neku noć ja nisam mogla da zaspim, bilo oko 8 sati, svi cijela kuća spava. Ja lepo odem i istuširam se. Tako ja. Doručkujem, kako mi je bilo lepo, Bože. Ok, vidi, ovo je malo, da kažem, ali možete to. To mi isto da opušte. Ma da. Samo je malo kompleksno, ali je ok. Sedneš na plan. Pranajama ili vežbe kisanja. Ovi imaju 3 stepe. Prva, ruke stavljaš na, znači, palčeve stavljaš na ovdje, na, da, stavljaš tu na ove, bokove. Da, na bokove, ruke su ravne ovako, krično ti je prava, i sad ću ti prvo pokazati, pa onda radimo zajedno. Joj, stavljaj, prvo ti nisam pokazala grleno disanje. Ok, čekaj, ovako. Znači, da pređeš ovdje? Lakše na ovako, da te... Dobro, čekaj, možda ću da okrenuti. Ovako, dah ti prolazi kroz grlo, kao da imaš slamčicu u grlu, to se zove uđaji dah. I zvuči ovako, sad ću ti pojačati dah da čuješ. Znači ne udišeš ovako, kroz nos ovako, nego udišeš ovako, kao da udišeš direktno vazduh ovde, on gornji deo nosa, i onda ti se spušta ovde, gdje ti dušnik, slušaj, znači pod zvuku. To je udah, ne mora da bude tako glasan. Kako će to znači? Slovo, kao kad hrčeš, znači ovako. Probaj. Znači udišem? Udišeš direktno ovde pa ovde. Ne. Ne znam. Znači, samo kao da imaš slamčicu u grlu i hoćeš u nju da udahneš direktno. E tako. Samo nežno, polako. I tako isto izdišeš. Bravo, ok. Sada sa tim dahom sedi ovako, kao što sam ja. Znači staviš ruke u prvu poziciju. Staviš oči, staviš kičmu. I nekoliko običnih dubokih udaha i izdaha. I onda sa uđajim ili grlenim disanjem. Sad ću ti prvo objasniti. Sad ću ti objasniti. Prvo ideš ovako. Idemo ovako, broji se. Ja ću ti brojati, onda brojat ću ti. Posle možeš da brojiš sama, ako ne možeš brojat ću ti ja. Znači, prvo ću da ti kažem. Ideš udah, 2, 3, 4. Zadržavaš dah, 2, 3, 4. Izdah će biti 6. I onda kada ti budu prazna pluća, ostaćeš u tom stanju 2. Onda ponovo uzdah, 4, 4, 6, 2. Sad ćeš da vidiš kako to izgleda, ovako. Ok, ajde, sad možemo zajedno. Ruke ravne, prsti. Prava kičma, ok, običan udah, izdah. Idemo, 1, 2, 3, 4, udiši,
zadrži, dva, tri, četiri, izdah, dva, tri, kroz grlo, četiri, pet, šest, zadrži prazno pluća, dva, udah, dva, kroz grlo, tri, četiri, zadrži, dva, tri, četiri, izdah, dva, tri, četiri, grlom dišeš, pet, šest, zadrži, dva, opet udah, dva, i broj sad samo sebi. Možda pratiš moj dah, ja ću ti biti disati glasnije. Jedan, dva. Zadržim. Izdah. Zadrži, dva. Jedno osam ciklusa. Završiš ciklus, staviš ruke na krila i posmatraš šta se dešava u telu. Dišeš normalno. Znači 4, 4, 6, 2. Udah 4, zadržaj 4, izdah 6, zadržaj 2. Sljedeći stepen su ruke, palčevi su ispod pazuha, ruke su opet prsti ravni, ispred tebe oko kao držiš neki tanjer. Laktovi su ravni, opet dva normalna udaha i izdaha. Pa udah jedan, dva, tri, četiri, jesi bila prazna pluća, zadrži, dva, tri, četiri, izdah, grlo, tri, četiri, pet, šest, zadrži, dva, udah, dva, tri, četiri, zadrži, dva, četiri, izdah, jedan, dva, ajde, udah, tri, četiri, zadrži, dva, tri, izdah, dva, tri, četiri, pet, šest, dva, udah, broj sam. Spusti ruke slobodno. Možeš ovako da se malo digneš. Serija ovako.
Malo protegneš noge. Kako si sedala? Nisam ni videla kako sedala. Ovdje napraviš rupicu ovdje i ovdje stavim jastuk ispod. Napraviš rupicu, ali ja recimo ovdje stavim jastuk da mi bude udobno ovako.